sam. Mislim da ovo treba da ukucam ovako. E, našli smo ljudi, ponovno brati, vreme je. Sad, svi lajkujte, još 100 lajkova, neću ništa da radim dok ne bude još 100 lajkova. Jeee, kao, zašto ima 1000 lajkova? Neću ništa, ljudi, ja neću ništa da radim dok ne bude 1000 lajkova na ovom livestreamu. Znači, ljudi, ništa se neće dešavati na ovom livestreamu dok ne dođemo do 1000 lajkova. Znači, ljudi, ajmo još 100 lajkova, znači, ništa neću raditi ako sad ne bude 100 lajkova, ja ništa ne radim na ovom streamu. Ne zanimate me. 100 lajkova i možemo da pričamo. Dobro, dobili su 100 lajkova. Hajmo da reagujemo dalje. Jebi ga, brati. Kaže, šta njake, ovaj Madić je drug. Pa viš, brate, svi nešto imaju, svi su pametni. Danas su svi pametni. Danas svi znaju nešto da pričaju. Ovo je Mikijev drug, tevra. Realno, tako godinito znaju, kao Mikijevog druga, tevra. To pravim, da, brati. Rentovanje pravim. Ajmo ljudi, još 50 lajkova i krećemo sa reakcijom. Hladno mu dižeš popularnost ovako, a laj sprda i sjebe ga. Ću ti vre, Moto Maxi, nije hladno bre, ko mene u gajbi 50 stepeni, brate. Akcijom, puknite lajk, 3-4 sad, jel imamo 1000 lajkova, 3-4 sad. Ljudi, jel imamo 1000 lajkova, 3-4 sad. Ludilo, tere, imamo 1260 lajkova. Boleština, tevra. Koliko vi lajkujete? Znači, ljudi, vi ste najjača institucija, bukvalno ono koliko lajkujete. Boleština, wow. Sve o svemu, ljudi, ono što sam teo da vam kažem je, a to je istina, brate, svi se danas prave pametni nešto, to je onako malo, lol. Ali, ne znam što inače šta je s ovim tajmerom, ali kad izađem napolje, tajmer će normalno raditi 100%. Nego on sad nešto baga, on malo radi, malo ne radi. A tema je, ljudi, naravno, uradim je da odreagujem i da prodiskutujem na ovu ovde temu, a tema je, ljudi, naravno, kako ja kupujem gledalce, znači, Ne, ljudi, njega je stvarno gledalo 10.000 ljudi, pa onda odjednom 5, pa 7, pa 17.000 lajkova, nije buraz namešteno, ništa, brate, nemoj, vi ste retardi, vi ste retardi, razumeš, vdv. Ko drugi, zamislite... Ne seri! Ček, moram stanem cvaje da budem isti, da rekreiram ovu scenu, brate, stani. A moraš istu majicu obučiš. Ne, rekreirat ću scenu sa crnom majicom. Isti buraz, ako da sam ja! Znaš, nije ovo rekao... Nemoj da me gledaš, neprijatno mi je. Nije ovo... Oooo, dovoljno neku ribu, opa... Nije ovo rekao, ne znam brate, Elon Musk, nije ovo rekao neki random youtuber koji nema veze i koji... Kako, ajde da kažemo, nije u drami sa mnom. Šta priča, ali kakav je Elon Musk random youtuber? Šta priča čovjek? Mit nešto, nego, ko drugi nego će baka to da kaže, ljudi, mislim, to je ono, najnormalnija stvar, razumeš, da on to kaže, neće neko peti. Tako da, i najnormalnija stvar je da vi poverujete u takve neke stvari, to je me... Jer ste retardi. Meni, tužno. Poverovali ste da lik botuje koji imao 17.000 lajkova juče na streamu u roku od 5 sekundi dobio 3.000 lajkova na 5.000 gledaca. Vi ste retardi što ste poverovali u to. To je vrlo tužno, ali ajde da vidimo. Tužno što ste retardirani, majke. Znači, šta je on imao da kaže? Meni je juče, ljudi, crkao Mustang, hvala Bogu, sad radi i sve to. Crkao mi je Mustang, nisam znao šta se deće, šta mislim o ovome. Da, na konto, evo neko je napisao što izlazi Goldenitov lajk kada ukucam baka prase. Zašto je lik optimizao search kada ukucaš baka prase da izlazi Goldenitov, pametno? Pa, ja sam iza... ČUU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 U
ja iskačem u predloženo ljudima, znaš, postoji određeni... Ti si fan, samo to reci. Lalčina. Način kako ti možeš da odradiš to, da izlaziš svima u recommended, na neki način svima da izlaziš u recommended, tako da to je skroz korektno i skroz okej. Okay. Ali, evo, gledajte koliko lik, brate, botuje gledalce. Godan je to botuje gledalce. Malo primao 9000. Sad jedan ima 5000. Kaže, malo pre imao 9000, sad ima 5000. Ajde sad malo samo vi razmislite, znači, koja je poenta toga da ja uzmem sad i kupim gledaoce? Imam ih pola sata i onda ih više nemam. Pa samo mogu da dobijem hejt na kontu toga. Vi stvarno mislite da bi ja tako nešto uradio, jebote? Ne, pa ko to misli? Ljudi, ko misli da Goldenito ne botuje? Nek napiši jedan u četu. Ajmo svi jedan u četu za brata Goldenita da ga podržimo, da mu pokažemo da niko od nas ne misli da on botuje. Respekt!
Mrabi be. Ajde svi podrške za brata Goldeneta. Morate da shvatite da gledaoce može bilo ko da vam ubaci. Baka je na live-u imao 9000 pa imao 19000, znači... A kako on to zna? A kako on to zna? A kako Goldenita to zna ko je bio live sve vreme dok se to meni dešavalo? Kako on to zna, Buras? Kako Goldenita zna da sam imao 19000 kada je bio live, a? Kako on to zna, recite mi, molim vas? Čekaj, ajde, kako on to zna tebra? Šta, javila mu ptičica na grani, e, imao je 19000 ljudi na live-u, čisto da znaš, dok si ti live-ovao. Burac, pa ne može, on je bio napolju u Dubaju, brate, dok sam ja streamovao. Kako on mogao da isprati tebra? Komen! Nosim 4 telefona. Vama može lažne gledaoce bilo ko da ubaci. Ja nemam nikakve veze sa tim. Vjerniš bre, koji ti... Odjeknula sam. Evo ti slušalica ako hoćeš. Anji, daj slušalicu da sluša Goldenita. Ne, seri, ovo je dobra fora. Dobro. A glej, E, ajde bre, upali bre. Goldenito, odvrni ono, znaš ono tvoje, tebra. Znaš ono tvoje, kao znaš, 10000. Znaš ono kao 5000, bap, znaš ono tvoje. E, a ovdje, odvrni naš ono tebra, znaš ono... 16, 17, brp, 16, onaj ventil, znaš ono što ti stoji tebro dole u, znaš, rk, buraz. Upali sad rk, deska. Ovo je dobra fora, kao zajedno gledaju Goldenita, omiljenog YouTubera. Neka, tako i treba, bako, svaka čast. Crkovo Mustang, evo... Krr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 
nacionalnoj geografiji i kako majmun jede svoje govno. Ne kažemo ovo mi omiljeni majmune, gledaj, majmuna jede govna. Te vrat, to ti je isto to, ljubi te vrat. Nije mi to omiljeni majmun. Neko mi ubacio, ja sam lepo rekao lajkujte stream, kao što i sad kažem lajkujte stream. Ja sam imao mojih lajkova 4000, brate. I meni je to okej, okay. Uđite na bilo koji moj drugi live. Ja sam imao 4000 lajkova. A brate, ovo je mnogo pokvareno, kapiraš? Da ti vidiš da meni neko ubacuje i ti ubediš sve ljude, e, on sebi ubacuje. Šta ja imam od toga, ajde reci mi. Ja... Pa imaš od toga zašto si upavio live na glavnom kanalu i sramotate što te gleda 1000 ljudi na glavnom kanalu gdje imaš klipove sa pregledima, neki imaju preko 500, 600, 700.000 pregleda klipovi i onda na liveu imaš 1000 gledalaca. Zašto nisi liveovao ovaj ceo Dubai program Tebra na Goldi liveu? Zato što na Goldi liveu kada je liveovao imaju po 500 gledalaca, kada je liveovao kocku ili bilo što drugo, nikoga nije gledao na sporednom kanalu i onda je bio u fazonu Dubai content će biti najjači content na Balkanu live ikada koji je iko ikada radio. Sad će to da izgrmi i zato ću to da radim na glavnom kanalu da bi svi vidjeli da bi imao mnogo gledalaca. Zašto se napalio što je imao 30.000 gledalaca live na premijeri boksa i onda je bio u fazonu sad će na glavnom kanalu da ima mnogo više gledalaca, u stvari se završilo tako što ima 1300 gledalaca na glavnom kanalu, njega je sramota toga i da ga ne bi bilo sramota, on je uzeo da plaća botove da bi imao više gledalaca, mu se ljudi ne bi smijali. Tako da ako treba još neko obrazloženje zašto bi ti to radio, eto, ja sam rekao šta sam imao. Ja svakako hoću, ja sam youtuber 100 godina, ja svakako hoću da meni live-ovi dobro prolaze, ja ću za njih da se trudim, razumeš? Brojevi će sami dolaziti, to meni svaki live ide sve bolje. I šta ja imam od toga da po live-u... Ide, kada jedan live kupiš 3000 gledalaca live, a drugi 5, pa onda 10. Naravno će svaki da ide bolje, jebate. Logično te, bra. Ljudi, meni svaki live ide bolje, sutra ću kupi 15, a preko sutra 20. Ljede, i sad ja da kupim do 10.000, to je... Kaki ste vi cigani, druže, muđo! E, samo muđo ti pokaže, brat, jednu stvar. Samo stavi to samo sekund da ti brat objasni jednu stvar. Ćao ti, muđo! Ćao ti, muđo! Gledao, objasni muđe par stvari. Samo tiću! Tiću, džamulica Jones! Tiću, džamulica Jones! Tiću! Šali se, respekt, brate. Veliki pozdrav za Muđu, brate. Svaka čast na lansiranju svog novog pića. Iskreno, probao sam, sviđa mi se, vratno ću gledao reakciju. Respekt, brate, jer očekam nove ukuse i dalje ću da podržavam vaš projekat jer mi se zaista sviđa. Tako da, ajmo dalje. Vi ubacuje, šta ja imam od toga?
Šta? Na, imam 20 minuta gledaoce i kao nemam ih više. Jel to izašao beli drip? Nije još, ljudi, ovo ih neki debili iskopirali. Mojte, si vidio što te kopiraju neki retardi, neki Prime u Dubaju, čepovi neki, buraz. Jebaćemo ih, lupit ćem ja tužbu da ih ugasimo, neće niko kopira mog brata Džamulić. Hvala iskreno, Godenito Sisa pokazuje Meta Moon. Bukvalno te, bro. Jel kapirate što ću da vam kažem? Ne. Muđe ulozi dramu. Da, Muđe ušao dramu, respekt, brate. Ljudi, Muđe je rekao Godenito Sisa. Ljudi, skrinujte ovo, čekaj da pokažem na... Klipujte. Čekaj, gde je Godenito, baka, sepra, čekaj, klipujte, Muđe je rekao da je Godenito Sisa, čekaj da mi je live, aaa, niskoče mi live! Da, niskoče mi live, zašto su me botovali juče. E, evo ga ovdje. Godenito Sisa, GG. Imamo novog učesnika u drami, respekt. A šta da radim? Ima 10.000 lajkova, do malo pre imao 3.000 lajkova. Tako je, toliko ja uglavnom imam, do 5.000 i dosta, brate, ja sam zadovoljan, znaš, za mene je to okej cifra, skroz. A gledajte, nema cooldown na chat. La, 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 ja mogu spamujem, ja mogu spamujem. Kako je veze cooldown ima? Pa ima sada zato što vidiš aktivnost publike koja te gleda, brate, ako nemaš cooldown na chat, može da se čini da imaš, brate, više gledalaca, zašto će neko da spamo iste poruke, a u mom chatu imaš cooldown 5 minuta i opet se kreće chat poprilično brzo. Je moguće da je ovo, ako jeste, koji kurac se je dolazio? Bukvalno muđo, ne znam, brate, ono, what the fuck. Ja sam ovdje vidio da baka komentariš i ja rekao, bako, ajde, kao, ti voziš dobar auto, pomozi mi da upalim Mustanga. Nije teo, bre, auto, ja ga iznajmio, buro, za par... Ja ću ti pomoći, Tevra, nakon što si prozivao Tevra i lagao za moju ribu, majmo, čima jedna, na šta mogu ti pomognem, Tevra, da ugasiš taj mrtvi kanal, ćeo ti. Samo upali botove, ajmo, ventil vozi. Ventil, ljudi, ventil. Mogu ti pomognem, brate, ti nabacim ušterije za sestru, recimo, a mogu to pomognem. 100 evra, on neće da upali, jebote. Ja sjebam Mustanga, razumeš? Ljudi, ići ćemo večeras da spavamo. Ljudi, imam strašnu ponudu, devika za vas, javite su inbox. Lao! U auto. Deši, bebo! Spavanje live u auto, to će biti ono, nema dalje, brate, bit će brutalno. Burad, ovo nije Muđa, ovo Jana uzela Muđin kop i sad piše komentare. Buh, hvala te. Kako je to veze ima? Ja i dalje nemam taj cooldown. Nisam to setao. Jedna stvar mi nije jasna, to sam i njemu napisao, u Dubaju si samo idi pravi kontent, to sam ja rekao, Tebra, otišu u Dubaj da drami. Tebra, ti ako si u fazonu da imaš najjači kontent, da si Mr. Beast kontent, idemo najjači next level, Tebra, izađi pravi kontent u Dubaju. Tebi je najgledaniji kontent će da bude, Tebra, kako komentarišaš baku praseta, drže bre, aje za. Tapovo, može na svakih par sekundi kod mene da se pišu u chatu, koga briga za to? Jel istina da su Muđe Igor Rod? Jeste. Lik botuje, gledat se bez blama, buraz. Bez blama lik. Jebote, kakav bolesnik, majke mi. Šta kao, 5 live-ova imam po 3000 gledalca i sad ja sam odlučio da botujem da imam... Pa i to su botovani gledalci bili. 11.000. U razvoru ja imam mozak. Ja da hoću... Top 10 laži 2024. godine. Da lažiram gledalce ili nešto da fejkujem, uradio bi to na pametan način, a ne očigledno. Razumeš? Aha. Ali ja nemam nikakve veze... Pošto realno Godenito vaš iz jednog intelektualca, zali su ga na fakultet... Kako se zove, da održi predavanje, misli, stvarno za respekt. Na fonu su ga zvali da predajemo o marketingu i o genijalnosti, buraz, respekt. Stvarno ne, lik je, ono, važi za figuru, intelektualnosti i pameti, respekt. Veze sa tim. Brate, botuje na YouTube. I ne bih ja ništa pomenuo, nemam ja problem Tevra nisakim. Pa imaš problem. A, kako se zove, nemam ja problem Tevra... Vanja se, Vanja, čuj mene Vanja. Anja se isto udubila, brate, u priču. Da li neko ima gledalca kao ja, manje od mene, više od mene, te brate? Pa da, zato što je pisalo 10k, neko je namjerno ubacio da piše i meni baki 10.000 gledalca. Znate što je meni lično... Samo što je meni pisalo pravi 10.000 gledalca, a tebi je pisalo... Naš ono u podrumu, te bra! Znaš ono rk 10k! Zašto baka ima... Vanja! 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 Pa dođeš, što se ne odazivaš? Ajde, dođi, Vanja. Mene nazvao Vanja? Da. Pa Godenito rekao se tako zoveš. Godenito rekao Vanja. Mene upominje. Ha? Što on mene upominje? Pa nešto ti se kurči ovdje, ja mu sad jebe mater. Če on koju vaspitnu? Želi dramu. Šta? Če on koju vaspitnu da dobije? Ba ne, treba, ljudi, opusti se bre, ja rešam, ja te bra, ja branim tvoju čast. Šaj se, ne prozivate ništa, ne. Nego ja te ja malo turiram za kontent. 9.000 gledalaca uvijek. Šti koju vaspitnu? Hoćeš ti koji vas tu podupit u tom ogromnom? Šta ti mene zoveš Vanja? Vanja, aj briši u pičku materiju. Aj briši.
i 2000 lajkova, eto. Znači ja nisam rekao da on sad botuje, razumeš? Vanja bla. Ali ja sam to video, brate. Ja, brate, po 1800 gledalaca, 2000 gledalaca, 2-3 hiljade lajka. Meni je to okej. Okay. To što je neko meni ubacio lajkove i gledalace, boli me kurac. Ljubavi! A on je otišao sad. Kad se pojavio. Uško, gledat ćemo. Razumeš, ne znam zašto je to neko uradio. Isto to, veče i tebi su to uradili. Imao si 9000 pa 19000 gledalca. Čudo. I on je rekao, Guldenito meni ubacuje. Čudo. A ja u tom trenutku sipam gorivo u auto. Kaže... Pa jeste, zato što je tvoj retard koga si kupio botove i meni upalio botove. Zato što si mu ili ti javio ili zašto je taj tvoj retard iskompleksiran i htio i meni da pojača botove, da ispane da i ja botujem kao ti. Guldenito je meni ubacio gledalce. Pa jebem te, kako možeš toliko glup da budeš, Burazeru? Stvarno me iznervirao, brate. Ja sam glup ovde. Znači, ja legit u tom trenutku, puknite like na live. Ja legit u tom trenutku ovako... Ej, puknite like na live, neću više da radim dok ne bude onoliko lajkova. Ako turam, gorivo turam u auto. I on kaže, a, Guldenito meni botoj gledalce. Da, pretigirao se, ovako se trese dok priča, znaš? Au, brate. Au, sine, pa ti se bodeš. Au, sine, pa ti se bodeš. Jeste, Guldenito, baš nema šta pametnije da radi, turam ono za gorivo, e, ja baš tebi evo sad botujem gledalce, znaš. Ne možeš da botuješ te, brate, nije lepo. A botuje tebe očigledno, brate. Baš očigledno botuješ. I ja sam kasnije u toku večera imao 1000 ljudi, jel ti stvarno... 500, ne laži. Misliš da bi ja namerno sa 10.000 pao na 1000? Pa bi, zato što smo te skontali. Jel shvataš da je to bez poente, ja ako nešto uradim... Ali Burazeru, ti si već botovao na trovu, mi znamo da si ti botovao, imaš istoriju do botovanja i sad kao, znaš, nezamislivo je da Guldenito botuje kao što bi on to radio, ali botovao i priznao da je botovao ranije, da bi se oprao. I sad kao, nezamislivo da on botuje. Ja to isplaniram, očigledno da ja nemam veze sa ubacivanjem gledalaca, to je velika optužba, zato što, mislim, kapirate, ozbiljna prozivka i tako da kažemo, zato što, brate, 10 godina sam na YouTube-u, šta ja imam od toga da dodajem gledalce? Laže, pre 10 godina i nije bio rođen, buraz. Meni nekad klip ima, kad sam snimao klipove, deli to, neki 100.000, neki 800.000 pregleda. I... Laž. Da sam ja kupio nekad nekog gledalca, nisam, brate. Do malo pre, ko je video, imao je 10.000 gledalaca. Znate kad smo svi youtuberi kupovali? Brda youtubera, neću sad nikog da prozivam. Znači, kad je bila ona aplikacija Trovo, brate, tad smo svi kupovali gledalce. Zato što niko nije hteo da gleda taj Trovo. Maksimalno je tipa muđa imao po 1000 gledalaca, niko nije hteo da gleda taj Trovo. Tad su svi kupovali gledalce. Ja na YouTubeu, Burazeru moj, bako, bakice. Bakice. Nemoj da sereš mnogo. Zato što na YouTube... Au, ko je mafijenj? Ja se izvinjavam, ne, stvarno sam preterao. Ne, svi smo, naš, svi smo mi kupovali gledalce na trovu te, bra, respekt. Ja evo mogu ti kažem da Guh nikad kupio, nije kupio gledalce zato što je imao prave gledalce, a ti si jajera mala koja je kupovala gledalce i uzimao drugim youtuberima pare iz usta koji su se borili na pravedan način da skupe gledalce, da budu zanimljivi, da imaju kontent i ti si kupovao gledalce na aplikaciji i time što si ti uzeo pare, neko drugi nije uzeo pare, izbacio si nekoga iz programa ko se trudio i ko je pošteno radio, pošteno se trudio da zaradi, ti si njega izbacio iz programa, uzeo mu pare iz usta botovanjem. I onda ćeš da kažeš kao pa to je okej, nije okej nikada botuješ tebra, a ti si mala slina. Evo i sad je priznao javno tera da je slinavko najslinaviji. Da vam objasni kako je Trovo funkcionisao. Trovo ima određen broj ljudi koji su u programu. I ti ljudi koji su u programu, što je veći rank programa, to više para dobijaju. Što više imaš sati gledanosti, znači što te više ljudi gledaju, što te ljudi duže gledaju, to više ti raste taj rank i to više para zarađuješ. Znači, ako ima 100 ljudi u najnižem ranku i Guldenito uđe u taj rank, izbacuje nekoga koji ima prave gledalce, ali ima manje od njega zato što ne botuje, Guldenito njega izbaci i uzme mu pare iz usta. I ako se ovaj čovjek trudi i bori se da ima prave gledalce i streamuje po ceo dan, i onda dođe Guldenito, streamuje 3-4 sata, stavi da ima 1500 gledalaca, a realno ga gleda 100. Znači, on se pravda ovde i govori kako je to okej. On kao govori, pa to je okej što se... Evo, sad mi je neko kupio lajkove i... Da, botuje ti lajkove, neko. Evo, a lajkove mi neko botuje i gledalce. Da. Evo, krenuli botovi opet. Ajmo. Evo, čekaj da vidimo... Da. Dobro, barem izlazi live. A vidite da ne izlazi prvi. To je zbog strajka i sad zbog botovanja, brate. Ja botujem, da, Beverly je poznati boter te, bra.
Kada gleda 500 ljudi, ja kažem tera nemoguće. Respekt za Beverlija. Da, da, ajmo svi botovi i jedan u četu. Ali šta sam teba kažem, Tebra... sramote šta je radio na trovu, uzimao je ljudima pare iz usta botovanjem i sad opet to radi, brate, boto i pravi se kao, ne, nisam ja, bura, znaš. YouTube-u ja nemam nikakav razlog, to da radim. Nas oko desetak YouTubera je kupovalo gledalce na trovu. Trovo je plaćao koliko imaš gledalca, toliko imaš, kako se zove, para. I onda samo kupiš jeftine gledalce i zaradiš više. Ali lik bukvalno sad priznao da sve zna o tome i da... Ba, mislim, nerealno. Ovo moraš da budeš IQ minus 200, te bra. Zašto? Pa to je milionarska kompanija, sve YouTubera je bilo briga. Zato ja govorim sad u ime mnogih koji vam to neće reći, ali evo, ako već želite... Pa ti to kažeš zašto su tebe ekspozovali, nikad ne bi rekao. I mislite, evo, ko misli da bi Goldenito priznao da je botovo da ga nisu ekspozovali da botuje? Samo mi to recite. Samo mi to recite, kad bi Goldenito priznao da botuje da ga nisu ekspozovali? Iskreno da vam kažem, sad sam vam rekao, tako da eto, puknite like koji još uvijek nije. Na YouTube-u brzo, evo vidite kako je meni izašlo 200 ljudi, neko je isključio kosilicu, razumeš? Bušilicu, isključio je kako se zove botove. Teraz, zbog ovakvih fora te gleda 500 ljudi, buraz, opusti se. Da, da, imao je 10k, sad odjedno... Da, što nisi priznao Tevra da botuješ dok si lajvovao na trovu, buraz. Što nisi tad rekao, nego kao posle kad te neko ekspozovao. 5k, važno. Idemo ljudi do 20k, gledalac i 10.000 lajkova, ne radim ništa dok ne bude 10.000 lajkova. Ajde, odvrnite na 10k. Bušilicu. Ajde, bušilicu, kosilicu, brzo, odvrnite. A? 3-4 sat, 3-4 sat. Tako je, bušilica, kosilica, vozi. Možeš i toster, Tevra, kad smo retardirani, idemo do kraja, vrat. Jel ti misliš da... Ajmo na 40.000 ljudi live, vrat. Bi ja namerno utvora, ajde sad razmisli malo. Ajde, razmisli malo. Znači imao sam 10.000 gledalca, sad imam 5k. Jel bi ja stvarno to namerno želeo da ljudi budu iz fazona, on je kupio gledalce. Pa ja da to želim da radim, ja bi to krio burazeru, razumeš? Ja nemam veze sa tim. Nego ti pokušavaš ljude da ubediš u neke gluposti. Da, what the fuck, sad ćemo ga pitamo, brate, čemu bo... U neke gluposti, Tevra, da. Ćemo donirati, Tevra. Ne, ne, sad odjedno meni od juče, pazite sad ovo, od sinoć, kad sam isprozivao Goldenita da botuje, odjednom meni se pojavljaju botovi na live-u. Tevra! U 21.000 jebote. I to ne botova. Ajmo na 50. Respekt za ovog lika, buraz. Ajmo na 50k, ljudi, ne. Ne, ne, ma nema slučajno, nije to, ma kakva slučajnost, Tebra. Nema nikak, nemoguće. Ja sam isprozivao Goldenita i odmah dan posle ja dobijam botove. Nemoguće, to povezanost je nemoguće. A što bi on tebe botao onako što si ga ekspozao? Što dobije s tim, osim toga što će ga svi sumnjati? Pa jer je glup. Što bi botovao u startu? Što bi on u startu botovao sebi? Pa jer je glup. A zna da ovako može da mi sjebe kanal. On meni može da sjebe kanal time što mi botuje. I on to zna. I to radi. A on će samo kaže nisam ja. Ja ne mogu da dokažem da je on, realno. Ali Tebra malo je ono... Da, pitamo šta će kaži. 3000 pa skočilo na 10 pa onda na 5. Pa vidiš. Pa ljudi, vi vidite moj live. Imam, ako imam 10.000 gledalaca, ne može da padne na 6, 5.000, sem ako ne upalim LOL. Tako je, meni uvek. Otprilike uđe na početku 1000 ljudi i onda, brate, 2, 3, 3, 4, za početak, naš... Ne vidim, evo, prošlo je 30 minuta i daje na 1300, nije skočilo na 2, 3, 4, buraz. Koliko ja vidim, nije. Koliko ja vidim, nije. Ali ja sam tek počeo da streamim, meni je to dobro, meni je to laganica 3-4k. 26k, ljudi, respekt. Respekt. I onda kažem, nisam streamer godine. GG. Ajmo do 50k. Logično da sad ne mogu da imam 10.000 gledalca. Brate, svima bi to bilo sumnjivo, zato ja nikada nisam ni kupovao gledalce na streamovima. A malo pre rekao, ja sam kupovao samo zbog para. Ma pusti ga, malo ću gledati, ima neki poremeć, više nije ovo tužao. Ne, treba, nek bude, ti plači, brate, kupit ću ti ja maramice da brišeš suze. E, ali ljudi, Goldenito je jedino kad je botovo je na trovu zbog para, što znači da je nemoguće da bi botovo na glavnom kanalu da nabije sponzore za pare. Ali nemoguće, to je nemoguće. Ja možda samo nagađam, da vam lupam gluposti.
Ljudi, na 30k gledalaca nastavimo reakciju, do tada ništa ne radim, na live-u. 10.000 lajkova, 3-4 sat. 3-4 sat, evo. Dobro, nerano. A čemu botovi? I meni na telefonu, kad preko telefona streamam, teže vidim ove donacije, sjebano mi malo. Da, samo moje ne vidi, magično. Kad ljudi 1k lajkova, da, zašto ja... Kako bre 28k? Pa jer sam najjači streamer na Balkanu, streamer godine. Nije mogao priznat dok je... Lajovo je Buko govorio da im uzima pare na badabat, mislim, zbogao. Da, to je nelogično, brate, kako možda imaš 1000 lajkova na 6000 ljudi? Bukvalno, nema veze što ti ne kažeš lajkujte, ali trebao bi da imaš bar 50%, znaš, bar bi trebao da imaš 3000 lajkova na 6000 ljudi. Ja ne kažem ništa, ali to je realnost. Ja ne kažem ništa. 50%, brate. Ne, ja ne kažem ništa, ali je nemoguće da imaš kao mislim na botoš, ali ne kažem ja ništa. Znaš zašto ja imam malo lajkova, kako se zove, na... E, čekaj, kad već imamo 28.000 ljudi, da napišem humanitarni live u nedelju 22.00, mnogo rano. 21 možda, da se ucirkamo. Humanitarni pijani live, te bra. Ne dođemo do 20.000 lajkova, ne nastavljamo reakciju. Da, ljudi, na 30.000 gledalaca nastavljamo, na 50.000 gledalaca nastavljamo reakciju. To ti je realnost, bra. Da, šta sam hteo? Ja imam malo lajkova na svojim streamovima zato što moja publika uđe u live i gleda. To je to. Gleda. Komentariše. Zna da mi lajk ništa ne znači. Ja da meni znači lajkovi, ja bih rekao ljudi bi lajkovali. Meni lajkovi ne trebaju, od lajkova ne živim. Ali, ko će lajkovi, to je to, buraz. A ljudi uđu i gledaju, brate, nisu ono, dosta njih ulazi preko TV-a. Neće da lajkuje na TV-u, tera preko telefona, boli ih džaka, tebra. I to je to. Vrlo prosto, zašto ljudi ne lajkuju moje live-ove? Evo, svako, evo čovjek, ja prvi ne lajkujem, svako večer te gledam. Ja prvi, evo ja, nikad ništa ne lajkujem, samo gledam. Nikad ništa ne lajkujem. Što boli me kurac da lajkuje, tebra, ja sam ušao u klip da gledam, ne da ti kažem, sviđa mi se, vrate, razumeš? Evo, skaču lajkovi. Skaču lajkovi, ljudi, na 10.000 lajkova, evo, nastavljamo reakciju pre toga nešto. Ja neću da radimo lajkove. Što nas mučiš s ovim teletabisom? Mora malo, majda, izdrži. Znam da je ovo teže od porođaja, ali izdrži. Ne prosi za lajkove. Svako ko će malo da razmisli, shvatio bi da ja hoću nešto da lažeram, ja bi to uradio, brate, lepo, za te gledalce. A mene boli kurac. Pa neću ja sigurno da imam 10.000 pa 1.000 i da je to očigledan pad. Jer to ne postoji ni po kakvom algoritmu logika. Lik je Einstein, znaš? A on kaže vam botuje lajkove, brad. Baš WTF. Da nisi ono i lajkove botuje. Ček da ima što ti kaže, brad. Izlaze reklame. Evo, pogledajte moje prošle live-ove, brate. Ajde zajedno da pogledamo prošle live-ove, brate. Razumeš? Ljudi, izlazimo, idemo u grad kad bude bilo prošle. Ja bi da lajko. Vi tačno poverujete u sve što... Laka prava, izlazi u isto vreme i pišu mi, brate. Oni su se tu nešto dogovarili poraz da mene namjerno prejebu, razumeš? Da ljudi pomisle da... Oni su se tu nešto... To je baš čudno da obojica ulazi u isto vreme i pije. Ali to je... Ajde malo razmišljati, to je baš čudno. Nisam skonto da su oni to pisali. Ali ja nisam skonto jer sam preko telefona... Guh Sajan i Baka Prase. E, što si kupio lajkove? Ja nisam skonto jer sam preko telefona bio. Nisam skonto da su oni to pisali. Ali... Godenito diss track, da izbacim na ovom kanalu. Ljudi. Goldenito diss track na ovom kanalu. Šta mislite, buraz? Ili na glavnom čak? Na ovom. Na glavnom. Možda na ovom, tebro, to manda izpustujem. Hejteri, duvajte. Nije bote, ja sam naravno. Jaj, tebro, kako bi to diss track bio boleština, buraz. Nije toliko bitan za glavni, da. A da možda i na glavnoj, jel te, smislim. To je, ajde malo razmišljati, to je baš čudno da obojica ulazi u isto vreme i pišu mi, brate. Da, baš je čudno da Guh i ja uđemo u isto vreme kao su prijatelji, pričamo i kao ono, i videli smo se ono na live-u da smo tu i ono, prečudno, kao da nisu, kao da su, tijem, koliko čudno, jebote, mi smo ručali ono pre tog live-a, bili smo na večeri u isto vreme smo došli kući. Ali prečudno, majke, nerealno, da smo se Guh i ja potrefili, bura. Lik priča kao da su potrefili ja i Donald Trump, tebra, ono, na njegovom live-u.
Mi su se to nešto dogovorili, Boras, da mene namjerno prejebu, razumiješ? Da ljudi pomisle da ja kupujem. I šta ja imam od toga? Šta imam? Ništa, brate. Ništa nemaš od toga. Reći liko i kao botovo sam da bi imao pare na trovu, Boras. Ali ništa nema od toga, realno. Boras, imam kurčinu, brate. Ja ne bih radio to, razumiješ? I ne znam, neću da se pravdam. Ne znam šta je još pametno rekao, ja izašao iz klipa. Ajde pogledamo samo, šta vi mislite o celoj temi? Evo, dajem vam kako se zove vreme i priliku da razmislite, da mi kažete šta vi sad mislite o ovome, brate. Zato što... Čekaj da... Ljudi, šta mislite o ovome? Neću se pravdam, pravda se, da. Uđem kod ovog klipera. Šta bi Rideback imao da mira para? Puko je stream, to bi Rideback je kad... Ajde! I šta ima veze što jedni te isti ljudi pišu? Šta ima veze što jedni te isti ljudi pišu? Ma ništa, nije to, to ne znači još da imaš malo gledalaca i da su ostali fanovi. Ma oni su samo najverniji, mi smo... Najverniji fanovi, da. Duvajte. Evo ga, Goldenito. Znaš ono, ovo onaj lik ko mi ide beše 1000 pa 2 pa 3000 gledalaca, jel da? Jel to onaj lik beše, te vre, ko me ode na 1000 pa na 2 pa na 3000? Da. Fortnite je pogrešno. Da! A njemu nema cooldown, vidi si, jedni ti isti ljudi pišu. On je meni tu donirao pare, čemu botu? Čekajte, sad ću da pomoći. Alani Vlad, ništa nije jasno, Buraz. Ja ne znam, Ribo ono ne konta kao kakvi botovi, brate, ono. Da krenu. Možeš kaži da mi je devojka glupa. Šta mislite ljudi, jel Baka i Anja upale kao Goldenitom novi video i kao budu iz Fozora? E, ajde da pogledamo pred spavanje neki klip, kao što gledamo. Ljudi, šta mislite? Da li Kristina Bartuš upali Baka prasto klip i izdrka pičku pre nego što legne na spavanje i posjeća se kako je rasturio Baka prase? Da li mislite? Gledaju od huge stuffa klipove ovako, naravno, momak i devojka Buras. I ona se nešto udubila u cijelu situaciju, izgleda gledaju Goldenita, a ljudi moji. Ajmo da vidimo šta je rekao, brate, i to je to, neću više. Alo? Bombastic side-eye. Ja sam tvoj tatica, sise ga siso. Uo, mora da je pravi Goldenita. Ovo je, brate, stvarno ljigavo, evo, majke mi, što ti ubeđuješ ljude da ja kup... Nije mi jasno kako su uvijek koliko više neko youtubere koji u tom trenutku hype. Buras, prehajpovan lik, Buras, gledaj ovo, prehajpovan lik, te vra. Ja mislim, što najče, ja sam otišao na sud protiv Mitrovića i ja ulazim, dok ulazim, te vra, sudija i ona pomoćnica što kuca, znaš, zapisi, kaže, jebote, si gledala Goldenitov klip kao, znaš, on je stavio 100 limunova u baze, boleština. Kaka, ben. Nene, boleštiraš, koji hype te, vrat, cijel grad pričao Goldenito, majke mi. Kunem ti se, ludilo mozga, vrat. Kupujem gledalce, a bilo ko može bilo kome da ubaci. Pa evo, Bora, sad može neko namjerno da odluči ko ima keša, pošto ljudi to košta da ti ubaciš. Ko ima keša može da odluči da trolo i da ti i ja svako večer imamo po 100.000 gledalca, razumeš? Kontaž. Ti navodiš ljude da sam... Ali zato... Kako je on glup. Ti si tu jebote! A si uštikala jebote! Može mi uzeš, ne smiješ, jel? Trebam da mi se nego je grlo otople. Brate, kako je on glup, brate. Znači, on bukvalno ovdje kaže, pa neko ko ima keša može da nas troluje, pa si mi je neko botovo isto iz ovog razloga. Ja, kako je glup, nebra, ja ne ugodam, ali ljudi, ajde ovako, samo moram, izvinite, sad sam prehajpovan tebra, zašto, kad vidiš koliko je neko glup, ja se obradujem ono uvek zbog ovakvih situacija. Gledajte sara ovo, slušajte sara ovo, samo pazite. Znači, Goldenito ovde kaže, slušajte šta tačno izjavlja. Sad uzmo ide, ko ima keša, po kome da ubaci. Pa evo, Bora, sad može neko namjerno da odluči ko ima keša, pošto ljudi to košta da ti ubaciš. Ko ima keša može da odluči da trolo i da ti i ja svako večer imamo po 100.000 gledalca, razumeš? On to kaže u live-u. On čudno nema bot... Uj, pa i njemu je botnulo ovdje, malo botnulo. Ali, odjednom, evo sad meni padaju gledalci, odjednom on kaže u live-u. Nekog ko ima keša može potencijalno da troluje mene i baku. I magično Simiju i meni
skoče gledaoci botovi. Magično. Kada on kaže u live-u, jebote, neko ko ima keša može da troluje. I lik, da bi ljudi pomislili da je istina to što priča, stvarno kao meni skoče botovi, skoče Simi u botovi. Jer ovo je nemoguće. Ali, brate, ja rekao je jednu jako bitnu stvar. Neko ko ima keša. Znači, nije on 100%, brate. A, da, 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 pa nije. Nije on 100%. Nije, ma onda nema keša, ne vidiš u Dubaju. Napređuješ pogrešnog čoveka, brate. Evo, da, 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 Suranić, upravo si. Ali ono što vam kažem, znači, on isijavljuje. Neko ko ima keša može da troluje mene i baku, da imamo mnogo gledalaca. On magično ne botuje, nego botuju mene i Simija. Da dokaže da neko magično baš sad troluje mene i ostale YouTubere i botuje nam gledaoce. Magično. Nakon što je on rekao, neko može, burazeru, ja ne znam kako moguće da volko glup. On je pomislio da će ovo da izjavi, da će se opere, da je i njega neko trolovo. Nije on botovo namerno. Neko je njega botovao i sad naprasno mene neko botuje i neko Simija botuje. What the fuck? Buraz, znači koji je ovo nivo gluposti? Onda on kaže ja imam mozak. Važi. Ti navodiš ljude da sad uzmu i da nas troluju. Tebe su isto trolovali, sinoć, imao si 19.000. Ja sam teo da screenshotujem, ali nisam. Streamao sam, ušao sam da vidim šta se dešava. Buraz, koliko random info. Tera, koje gluposti on priča ovdje sad? Jer i meni i njemu su skočili u sekundi gledalci, ali on je našao za shodno da kaže on je kupio, on je kupio! Devito! Što najče tako zvuči, stvarno. Ide auto, Devito! Ajde, snimi me sad. Što je da... Ali nije mi jasno što ima ovoliko reklama. Šta je nju zanima? Ovo je najjače što nju zanima, Buraz. Goldinito stream. Petka, ja bi se pisao. Goldinito. Anja! Čuo sam da te zanima Goldinito stream. Pa kaže Goldenito tako. Kako mene zanima njegov stream? Pa jesi tražila da čuješ šta se dešava. Aha. E, ne su, čekaj mi dalje, boli me grlo. Evo. E, jesi vidjela drugu tablicu onih lekova za grlo, one bele tabletice? Ne. Aj vidi, molim te, pogledaj mi džepove u jaknama, negde mi je to ostalo, a boli me grlo. Ili da kažem Igoru da mi donese. Ako ne možda nađeš, napiši Igoru, molim te mi kupi Trahisan. Trahisan? Da. Ma opet se ne vidi, ako je šarki na njima vidi se. Sad se vide donacije, sve sam navestio. Vidi se donacije. Stopio mi 20.000 lajkova. Uopšte ne... Goldenito. Hvala ti ljudi. Da vidimo kako će on to vama da objasni. Goldenito je kupio gledaoce 100% buraz. Da, ne, nije uopšte ne... Bele tablete, šta to ni nabao, čo ti bre, čo te? Neko drugi ušao i sprdao me, Buraz, kupio mi 20.000 lajkova. Evo, bukvalno Tera toliko akcentuje to da je njega neko sprdao, da mu je kupio gledaoce na mučku i onda magično mene danas botuju i botuju druge ljude. Magično, kao se to dešava nakon što je Goldenito rekao, kao naš mene. I sad... Upali mi botove, pa mi ugasi botove da ispane kao da ja botu i do mene. Zatvoj telefon, došto sam po šolju. Navika, a? Navika da se uzima moj telefon. Slučajno. Mali spaj, brad. Da, ja sam baš za jedno večer napredovo 4 puta. Ako je prosjek 5.000 lajkova, evo, baš sam napredovo 4 puta. A šta, guše? No i onda nam cijelo kako sam ga saturirao četov, brad. Ne. Pa da, ali to je uradio zato što je pomislio da niko neće provaliti, da niko ne, nije ono u fazonu da će da mu visi na live-u da broj. Meni iskočuje tebre njegov live jer imao 10.000 gledalaca. Ja u fazonu, what the fuck? Znači ne, imao 3.000 gledalaca, izašao mi na naslovnu stranu, ja ušao, posle 5 minuta dok sam upalio live, 10.000 gledalaca. Ja u fazonu, what the fuck? Ne, da, 30 samo mi nije bilo sumnjivo, ali jedan 10. Tebra, poenta priče je što... je skonto da ga niko neće uhvatiti, da ga niko neće skontati, jer ljudi u chatu neće, ljudi samo vide broj i budu fazom duja, 10.000 gledalaca, gaz, a samo ljudi koji, ono, se bave time znaju kako funkcioniše. Znaš ono, upali je skripto, alo? Alo? Kaš li kao kako popravim Mustanga i to je rekao, Freud izbaciš ove fin gledalci iz live-a, možda bude radio. Pa dobre, pa gledaj koje botovanje, isti ljudi pišu tebra, gledaj. Buraz, ja ti kažem večeras. Ja sam kod 2 do 4. Ja, koliko su dobri live-ovi? 4.000 je skroz legit. 4.000 je Buraz. Ali nisi imao 4.000. To su fake gledalci, fake 4.000 gledalaca.
Ja od uvijek imam od 2 do 4. A šta je kod tebe fazu sad 30k gledalaca, sad 13k gledalaca? Lol, Kenjaš mnogo praćeno. Evo, zbog ovakvih ljudi on ovo radi. Zbog ovakvih ljudi on meni kupi botove pa ih ugasi. Da bi pola došao i napisao koliko botuješ retarde. O, bako, ti njemu kenjaš za botovanje, a ti u stvari botuješ. Od uvek, ovih par dana. Imam uvek od 2 do 4, bro. A znaš zašto mi je opet su opet upaljeni botovi? Jer kad su ugasili, videli su da imam 9.500 ljudi na live-u i bili su fazono, uf, jebote, ovo je previše ljudi, jer su mislili da će padne na 5.000 koliko su pretpostavili da imam pravi gledalaca, a on, nažalost, imam 9.500 ljudi pravih u live-u, tako da im se ne isplati dug... A? Jel Igor sad treba da to donese? Pa da. Kako se zove? Trahisan. Trahisan. Lek za grlo. Brate, to uopšte nije sas. Kaže, njemu je sad što imam isto što, koliko je Nugato. Realno ljudi, s obzirom da je Nugato profi streamer, onda ode sad i u dub... Da je Nugato profi streamer, jeste te bra, ono lik je profi rally vozač i profi streamer, burac. Kak je profi streamer? A šta? On koji uzme streamuje nije profi streamer, on je amater. A Nugato je profesionalac, šta ne razumem, burac. Kao imaš na YouTube profesionalne streamere i neprofesionalne streamere. Znaš ono, Guh je profi streamer, a Shark je amater, tek došao tako rekreativno, znaš. Baju da streamuje, on bi imao 15.000. Ali neće svako da gleda PUBG ovo ono, pa onda ima 5.000, razumeš? Znači, moraš da shvatiš i ti Guh koji se sad čmariš baki do jaja u ovoj priči. Uoooo, jebi Guha bre. Znači, zašto sam ja imao 4.000 i Nugato imao 4.000? Za Nugata 4.000 je ništa specijalno, za mene, na kanalu, zato što nikad ne streamam, 4.000 je jako puno jer je nešto veoma zanimljivo, znači. A vi kako priča? Da je to jako puno i nešto je veoma zanimljivo. Tebra, nije te gledalo 4.000 ljudi, pomiri se s tim, prekaj da lažeš. To su bili botovi. To ti je razlika i to je razlog zašto smo Nugato i ja imali isto, razumeš? Zato što je Nugato ono, chill stream, ja da upalim chill stream, 800 ljudi bi bilo. To je realnost, brate, zato što nisam streamao, ovo nije streaming kanal, ali ja želim da... Aha, pošto nije streaming kanal, ja sam na mom glavnom kanalu koji nije streaming kanal, na kome samo izbacujem klipove, sam dva puta u tri meseca imao 85.000 ljudi na live-u, pravi gledalaca bez jednog bota, ali pošto nije streaming kanal, realno trebalo da bude 1.500 ljudi. Respekt za logiku. Ne, ne, logika mu je besprekorna. Njegova logika je na nivou autistične veverice. Evo, kunem ti se. To je taj nivo, brate. Da ga pretvorim u streaming i nadam se da će uspeti. Tako da i ti, Guh, mnogo voliš da ješ govna. Da, čekaj, evo samo. Ko misli da Goldenito ima isto gledalaca, znači više gledalaca od Nugata, nek napiše dva u chatu. Ko ne misli, nek napiše jedan. Mnogo jasno. A on pokušava da ubedi ljude da je on stvarno imao 5.000 gledalaca na live-u. Da. A sad ima 2.200. A imao je 1.300. A jeste provali kako je jedno skočilo na 2.000? Jeste skontali taj moment? Da je u roku od 5 minuta njemu skočilo 800 gledalaca, a 40 minuta mu se gledalci nisu pomerali. A sad botuje u nekom domenu realnosti, samo da nema 1.300 gledalaca, jer je premalo 1.300. A jeste vidjeli u koliko kratkom roku je njemu skočilo 800 gledalaca, a 40... Vi kako mu se kreću gledalci, jeste vidjeli? Mi dok gledamo Tebra, mu gledalci idu gore, dole, Tebra, variraju, buraz, boleština. Da ne bude da vidiš ti, pa da. I to mu ješ zabao stream, ma da, bukvalno, gledaj. A malo prije imao 1.300, ja svaki čas proveravam koliko on ima gledalaca. I odjednom, i 40 minuta mu stoji 1.300, i u roku od 5 minuta mu skoči 800.000 gledalaca live. Slušaj, ma ti 800 su bili zajedno u restoranu i različni se pa je upavilo YouTube da gledaju Goldija. Bukvalo te, bra. Daj mu veliki prostor, brate, ja mu ne dajem prostor, ja samo pokazujem istinu, brate. Ja samo pokazujem istinu, brate. Bože, sad ću. O, brate, ne hvali se 30.000 ljudi. 30k ljudi! Nije zato što sam trenutno upalio live pa ga reklamiram. Reklamiram ga po navodnicama već pola sata, 40 minuta sam ga reklamirao i tek u 5 minuta mu je skočilo 800 ljudi. A 45 minuta je stajalo na 1.300. Svi ste vidjeli. Znači, nema tu šta da se objašnjava. Tih 10.000 ljudi, to je ljudi, znaš, ono. Umjesto da kažeš bravo, naš, streamaš, uspio si da nađeš...
Da kažem bravo za botove, jel to on upravo rekao? I znaš ono. Slušajte, on hoće da mu kažem bravo za botove. Uj, šarka. Tih 10.000 ljudi, to je ljudi, znaš ono. Umjesto da kažeš bravo, naš, streamaš, uspio si da nađeš dupli, kupio sam dupli 5G internet, ovo ono, to nisu radili naši Kupio sam dupli 5G internet. Bravo, evo, ja ću sad reći ovdje. Želim da odam javno priznanje Goldenitu i da mu čestitam, da mu čak dam orden i medalju što je kupio dupli, neobični. Vi ste retardi ako pomislite da je obični. Ne. Neobični, nego dupli 5G internet. Respekt. Ljudi, ja moram nešto da kažem. Ja moram nešto da kažem. Ljudi, ja moram da kažem nešto. Ja sam kupio ovu flašu rose. Ne onu bednu tebra česnovaču. Što svako može da sipa tebra, sva sirotinja što može da sipa tebra u čašu i da popije. Ne, ja sam kupio rosa voda. Pogledajte. Ovo je, gledajte se ovo. Prava voda. Prava voda. Boleština. Ja mislim tebra, respekt. Respekt za mene. Hvala vam ljudi. Ja mislim da treba mi da mi čestitate baš. Ljudi, kupio sam rosu, a ne česnovaču burac koji ono može svako sipat debra ono u selo, razumeš, ono what the fuck. Respekt za mene. Koliko se ja trudim za ovaj content. Koliko se trudim da sam kupio vodu da i onda popio na live-u. Boleština tebra. I onda ljudi kažu ja nisam streamer godine. Retardi burac. 5G voda. Ovo je 25G voda, što kaže. Pa ne kupujem mi samo jedan 5G internet, nisu mi idioti. Ljudi, brate, dupli 5G internet, otputuješ, ne putuješ. Otputuje. Ljudi, znate da je Goldenito, ja želim da mu odam priznanje sada ovdje, molim vas. Goldenito je prvi čovjek, prvi Srbin koji je otputovao. Mi Srbi smo tebra, kunevam se, kao ono zatvoreni divljaci, burez, i Goldenito je prvi razvio tu svest i otputovao iz Srbije i izašao iz tog bakla u kom živi. Respekt. I sve za konten. Ovo je ludilo mozga, brad. Puca stream, pukne mi stream 5 puta za 10 sati. To je uspjeh zato što si na polju. Kupio sam dupli 5G internet, ali je uspjeh što ti pukne 5 puta live. Ljudi, ja sam se sve vrijeme pitao koja je tajna uspjeha. Kako mogu da budem najbolji streamer? Vidim ja nešto, tebra mi ne ide, kad ono stream mi radi sve vrijeme umjesto mi puca 5 puta u toku live-a. Znači, ja sam retard, burad. Ja sve vrijeme radim pogrešno, ja sve vrijeme live-ujem umjesto da ga palim i gasim, tebra. Mislim, ja sam najveći retard, najglupi šampinjon svih vremena. I streamaš 5 puta za 10 sati je uspjeh, ljudi, razumete? To je dobro, brat. To je dobro kad ti pukne toliko puta stream. Ja ne vjerujem da ja slušao. Čekaj, imaš 30.000. A, šta kažeš, bebo, uspeo sam. To ti ovaj kamerinac kupuje. Ozbiljno, kakav debil. Da. Vidi mu kose žute, vidi isto žuta lampa. Stavi malo ljubičastog šampona da se ubije to žutilo. Teo, došla Anja da ga truje, buraz. Buraz, došla Anja da ga ubije. Treba kod Panjkovića da ode. Ljubav, nemoj i ti da ga truješ, dovoljno što ga ja ubijam. Dovoljno, ljubav, hvala. Ko lampa moj kos. Zato što to uopšte nije puno. To je dobro, brat. To je dobro kad ti pukne toliko puta stream. Bomba. Zato što to uopšte nije puno. Bomba te, brat. Bomba, respekt. Ne znam zašto nešto ne pohvališ, nego samo jedeš govna. Evo, ja bih pohvalio te, brat. Ja ću te pohvalim tera što ti pukao live 5 puta. Respekt. Tera, ja ne verujem, majke mi jebot. Znači, ja nikad u životu nisam vidio da neko je pukao live 5 puta. Stvarno, respekt. To je za pohvalu. Došao te, bra. Ušli smo u dramić. Nadam se da dobro čujete sve. Ja sam završio s ovom temom. Vi razmislite malo s mozgom. Ej, isti ljudi pišu. Razmislite malo s mozgom. Ja i moj mozak razmišljamo. Evo nas. Kaže se, razmislite malo mozgom, a ne s mozgom. S mozgom bi išao u prodavnicu, a mozgom razmišljaš. Ajmo polako, školu nisi završio, a odlično si u Dubaji. Zašto ti ser usta kod tvoje sestri? Teću!
Da, da, lik me kulira, brate. Kad ja doniram, lik iz kulira donaciju. Neće da govori za botove. Ja sam isto poslao donaciju. Tebra, ja sam vidio 10.000 gledalaca dok sam vrlo zanimljivo bro objasnio. Sve sam vrlo dobro objasnio. Yes. I to je realnost, brate. Kad bude bilo nešto večera zanimljivo, bit će nas 3-4 ljudi. To što je neko trolovo i on je optužio da sam ja njemu ubacio botove, to je već neka druga stvar. Ljudi, na 2.500 lajkova... Ne, namesti kosu, tebra. Ne lažeš uopšte. Aj, namesti još malo, možeš i brkove da namestiš. Ubacio botove, to je već neka druga stvar. Ljudi, na 2.500 lajkova... Kvaka budala, brad. Idemo za grad polako. Može, ljudi, kad bude bilo 2.500 lajkova, idemo za grad polako. Streamamo koliko već? 23 minuta, to je to. Ajde... 23 minuta nije jednom puko live. Sramota, burez. Ljudi u live-u 2k lajkova, brat se gubi i ne misli o čemu priča. To je isto meni lol iskreno, naš. Realno, Bogdan je, kako se zove, na svakom live-u imao premalo lajkova, tako da... To je istina, to je stvarno sramota, istina. Sramota, tebra, koja sam ja, jadara, buraz. Imao sam premalo lajkova, buraz, jao. I levo si zlatnog Mercedesa, koji sam ja retard. Koga sam ja, jadara. Tako da, mislim, dosta je što se tiče te teme. Neću, znaš, mnogo tu da tupim i da... Ovo je deja vu, buraz, ovo bi bilo pre 2 minuta, brad. Sad je već 25 minuta live. Da pričam, ali realna priča je, ljudi, neću da, kako se zove... Zabao sam, ljudi, izvinite, zato što gledam vamo nešto na kompu, pokušavam da namestim ovaj timer da bude korektan. Pa, na osnovu toga, ako botuješ gledalce, nemaš ništa, razumeš? Ljudi, bio sam danas... Nemaš ništa ako botuješ gledalce, a lik prizvao da je botao zbog para. Opet, Tevra, treći put vrti istu priču. Tada gledamo live, ne razumijem. Imam ih pola sata i onda ih više nemam. Pa samo mogu da dobijem hejt. Au, koji je ovo Inception, buraz. Da. Na kontu to. Čekaj da ja sednem, buraz, stani. Vi stvarno mislite da bi ja tako nešto uradio, jebote? Ko to misli? Ko to misli? Ljudi! Ko misli da Godinito ne putuje? Nek napiše jednu čet. Ajmo si jednu čet. A kad ćeš da kažeš, bravo, a u kom trenutku života ćeš ti reći, bravo, kao, stvarno svaka čast, iscimo si se, krenuo si RL streamove. Opet jede, unajem. Super ti ide. Streamaš po 10 sati, 3-4 ljada gledalaca, nije loše. Neko je trolovo i mene i tebi ubacio 19 ljada gledalaca. Nego opet samo sereš i ubeđuješ ljudi u nešto suprotno. Respekt. Cepal ih samo sarkazam. Ne bi razlik. Svi površi za brate. Morate da shvatite da gledalce može bilo ko da vam ubaci. Baka je na lagu imao 9.000 pa imao 19.000, znači...